I dobro. E, ovako, imamo jedan vrlo zanimljiv segment koji već želimo neko vreme da napravimo, ali nove godine i svašta smo, pa nikako da stigne na red. I stalno pričamo o tome, o razlikama muškaraca i žene, odnosno koliko žene više obraćaju pažnju na detalje, a muškarci to ništa ne vide, njim oni vide otprilike ono... Dobro, nije dobro i to je to. E, malo pre smo pričali o tome kako Vesa baš nije pravi predstavnik muškaraca zato što on pamti detalje, tako da... Ali vidjet ćemo opet da li pamti dobro kao Marina, odnosno bilo koja žena. Teško. Mada sam ja primetila da ja ne pamtim detalje, tako da Vesa ti i ja smo zamenili uloge. Ovako, ovdje su nam u kabinama naše Jovana i Mina. I izlazi će jedna po jedna. Vesa i Marina će kao predstavnik Vesa muškaraca, Marina žena, imati mogućnost da ih gledaju pa desetak sekundi, ne duže, mislim da je to dovoljno. I onda će da se vrati nazad ili će da stoji tu sve, ali vi nećete više moći da ih gledate. I onda morate tu da nacrtate te sve detalje kako je obučena i šta sve na sebi ima Jovana, odnosno Mina. Pa da vidimo ko će zapamtiti više. Ja predlažem da vi uzmete isto, ako želite da proverite ovu teoriju da žene pamte više detalje nego muškarci, uzmite vi pa zapisujte. Ne morate da crtate, ali možete da pišete šta sve ste videli. Pa da proverite. E, ovako, ja ću onda tu. Imamo neko vrijeme određeno za koliko? 10 sekundi. A ne, a poslije kad crtamo? Kad crtate? Pa što brže, to bolje. Nema, nema. Dobro. Što ste zapamtili, zapamtili. Ne možete crtati više nego što znate. Ko će prvi? Jovana, izađi. Ali si zakomplikovala. Pa nisi loš. Dalje. Dosta. Dobro, idem. Da vidimo... Ti ostavi tu u kabini, ali ne moraš zatvarati, tako da možemo da te vidimo paralelno, ali oni te ne vide. Ja ću stati između vas, da ne biste... A dobro, ne moraš crtati usta sad. Da vidimo. A tebi sve crno, Vesu. Pa rekla si da ne bojim. Mora malo da se boji. A rekla sam usta, ne moraš da farbaš. Ja ću da farbam, ja ću da probam posle. Dobro, okej. Šta kažeš? Mora da objasnim, pošto nisam neki umetnik. Pitaću te, ja ne brini. Okej, dobro. Ja sam završio. Pa sad je crno. Pa znam. Mora malo da se boji, ajde. U mojej glavi, Nataš, ono je u bojama. Ništa, ajde ovako. Ajde. Jovana, ja ću da gledam u tebe, a ti, Veso, govori. Šta ti sve to na glavi? Kapa. Koje boje? Sive. Dobro, ima nešto na njoj? Ne. A šta ti je ova čubica gore, šta ti to? Pa tako mi ispala kapa, kao da ima neku pletenicu. Pletenicu ima. Nego nisam mogao da crtam, htio sam da žurim. Dobro, dalje. Dobro, koliko se ja sećam. Dobro. On ima kožnu jaknu, crnu. Kožnu. Da, ili su to košne pantalone crne. Dobro. Nisam baš siguran. Dobro. I mislim da ima majicu sa nekom slikom na njoj. Dobro, kakvom slikom? Crno-belom. A ko je na slici, šta je na slici? Nema pojma. Ne. Dobro, dalje? Ima naočare. Pa gdje si ti na slici naočare? Evo ih ove male. Tu naočare? Tu drži okačene naočare. Dobro. Ne? Dobro, dobro, dobro. Dalje. I ovo ovdje nisu uši, nego su slušalice. Ona njih ne skida, to 100% znam. Čak i da je gola, tamo ja bi znao da ima slušalice. Dobro, a na nogama? Znam da ima čarape. Koje se, ne, ovako. Ne znam kakve su cipele iskreno, zašto sam bio zapanjen tvojim tim igrastim. Samo znam da nosi cipele preko kojih vire čarape. To znam. A ne znaš koje cipele? Ne znam. Da. Aj, Marina. Ja, pa ima sivu kapu s nekim zvezdicama, onda ima naočare, naravno ima crveni karmin, ima ovu njenu slušalicu, ima minđuše neke zelene, ima ogrlicu metalnu, ima preko jaknu kao šuškavu s kratkim rukavima, malo joj se ovdje vide rukavi, ima gumicu oko ruke, ima majicu s printom, neki čovjek fotografiše tako nešto, kožne pantalone maslinasto zelene, nije crno, ima one čizme, one kao ugly boots, imalo se vide čarape. Ne znam, to je to, a? Bili neki detalj koji nisam znači kako oko ima, ovo je nevjerovatno. Crna kožna jakna je sve rekla. Ima ili kožnu crnu jaknu ili pantalone ili nešto. Ali ima bar pantalone, da ti vidim, Jovana.
Izađe Jovana sad skroz. E, dobar sa. A vidi se čarape, si videla? Da, ja, eto. Vidio sam čarape. Dobro, ali neki detalj se zapamtio. Po neki je zapamtio, ne dijelo. Ali što je smislio da je ovdje stoje naočare, ne znam kako. Zato je on pomešao ogrlicu, on je vidio negdje naočare i ogrlicu. Pa na glavi, mislim. A šta ti je to? Pa ogrlica. On je pomešao naočare. Super, baš je zabavno. Ja sam u životu mi mislio, stvarno. Ipak, koliko god bio detaljan, muški mozak je muški mozak. Da, da. Šta primjećuje muški mozak prvo na ženi? Šta? Šta primjećuje muški mozak prvo na ženi? Reću ti kasnije. Da ti ne kažem šta je pričao, kako ih je opisao. Kaže, vi kako god da se obučete, ja znam šta je kod koga istaknuto za njih dve. Evo, tako ne ti kažem ako sve, ako ga nije sramota. Ne, reci, reci. Idemo dalje. E, samo znam da morate crtati, meni je zabavnije ovako kada pričate, ali uzmite slušalice, pa će onda ovaj... Prvo ih pogledajte u stvari. Prvo dođite ovdje. Da, Jovana, hvala ti, možda ostaneš tu da gledaš. Mina, izađi. E? O. Pa? Okreni se malo. Dobro. Samo još par sekundi. Dobro. I više nego dovoljno. E, izvolite sad, sedite ovdje, nećemo da crtamo, nego ćemo sad slušalice. Dobro. Prvo, Marina, stavi ti slušalice na uši, uključi tu muziku dole, da ne slušaš šta Vesa govori. Pa ne čujem vas ni ovako. Ni ovako. E pa dobro. Veso, šta ima Mina na sebi? Ovako. Ima... nešto kao neki vuneni rajf na glavi. Sivi, ja mislim. I kao da je neka pletenica. Ima sivu, možda čak i rolku, možda i džemper. Ne, ima nešto sivo. I neki zeleni prsluk, kao ne znam kako da ga nazovem. Marina će vjerojatno znati. Je li vezan ili nije vezan taj prsluk? Kako? Da li vezan? Nije vezan. Nije vezan? Nije vezan puštenje. I ima, ja mislim da je čak ovako do ovde, i ima crne helanke. I ima zelene cipele, drži ranac, ima sat, ima lepo osmeh. Kakve cipele ima? Koje boje? Zelene. Mm-hmm. I ima ranac sa nekim šljokicom. Šta ima na ruci? Sat. Ima još nešto? Ranac. Šta je ispod tog prsluka? Siva rolka. Siva rolka? Da. I helanke? Da. A dokle dođe ta rolka? Dotle. Dotle. Uj, Vesa, promangupirao se, boga mi. Je tačno? Većina jeste, malo si nešto zaboravio, neke detalje, ali i malo si nešto tu pobrkao oko rolka, sad ćemo vidjeti što Marina kaže. Skidaj, Marina, skini. Dobro, ja mogu da slušam. Pogodio? Pa bio dobar ovaj put. Bolji nego s Jovanom. Bolji, bolji, bolji. Dobro, svaka čast. Samo za detalje da ideš da bi... Ne, ali nije fair, samo odmah da kažem. Ako ima stručne nazive... Prsluk, rolk... Ne, to se računa. Bez brige, se računa. Ovako, ima na glavi pletenicu vunenu, to je rajf, ima male minđuše srebrnkaste. E, to nisi znala. Onda ima ogrlicu ovako sa nekim krugovima loptama. To je njemu rolka. Aha. Ona stvarno ima ogrlicu. Ima ogrlicu. Da, ima haljinu sivu, a zato što mu je sivo-sivo, pa onda to sjedinio. Da. Ima haljinu sivu usku, ima preko kardigan, kao prslu kardigan, tirkizni i tako nešto. Ovaj, otkopčan, ima čak i zujalicu, ostala joj je pozadi, to sam vidjela. Ima crne čarape, ima, ovaj, da, ima sat, ima narukvicu, neku svjetlu tanku. Onda ima cipele, onako džombaste sa nekim lancem, ima ranac. Koje boje ranac? Crni. I šta na njemu? Pa neki metalni detalji. Cirkoni. Veso, mislim, bio si dobar, nisi bio loš, ali izvini. Žensko je, žensko. Ali meni ovdje je najzabavnije od svega, što mi žene kao se trudimo ti neki detalji, minđuše, ogrlice, ovo ono, što je to ništa, nešto? To je to zbog sebe, u stvari. I to veze nema, njima ima to rolka, njima to... Zavisli. Kada ne postojimo? Njemu ogrlica i haljina jednako rolka. Da. Da. Sad teš? A mi se trudimo, trudimo, kada ću ovo s ovim da uklopim. Života mi ja ogrlicu nisam vidio, majke mi. A mi ću se njih primetio. Da, da, da. Mi kao koji nakid da kupimo šta da stavimo pa, u zonu? Ja sam čak i razmišljao da kažem da ima neku cvetnu rolku, kao ima neko cveće. Da, da, fantastično. Da, da.
sjajno. Da, i to je, pazi, i to je kad je gledao da analizira. Zamisli kad ne analizira. Da, kad ne obratiš pažnju, jest. Onda tek ne vidiš. Pa eto, dobro, žene su bolje u tome, muškarci na tom. Tako je, tako je, tako je. I to je sve okej. Mislim, eto, muškarci recimo bolje voze auto. Ja sam još dve stvari primetio. Šta si primetio? Da su Jovana i Mina mnogo lepe. E, to je muškarčina bitno, oni samo to bitno. Šta god da nose, one su lepe. Tako da mogu da izađu iz kabine. E, evo za kraj, da vidim kliz ovom. Našoj Tamari je bio rođendan i ona je silno poželjela upravo ovu ogrlicu koju ima Jovana na sebi. Tu smo ti, Tamara, napisali srećan rođendan, potpisali se. I evo, ogrlica je tvoja. Hvala.